krećemo. Žao mi je kolega koje dolaze umorni na posao. Šta radite kada kod kuće ostanete sami? Bukvalno ništa. Kako ste izgledali na maturi? Kao pokušaj Madone iz filma Čekajući Susan. Najneprijatnija situacija u mom životu bila je kad sam pala na sred ulici. Moj savjet kolegama je da dođu na posao nasmijani. Kad se probudim, ličim na lemura. Šta nekome nikada ne biste oprostili? Izdaju. Svaka žena bi trebalo da voli. Najveća medijska neistina o meni je da sam opasna ili stroga. Ja sam umiljato jagnje. Da sam vladar sveta, ja bih se borila za mir u svetu. Ali stvarno. Bez čega ne izlazite iz kuće? Bez naočara za sunce. Nikada. Moj najveći životni uspeh je što imam srećnu porodicu. Ko se zameri meni, taj... Ma, to uopšte nije bitno jer ja to odmah i zaboravim. Već sutradan, kao da ništa nije bilo. Kraj.